Ajme sad malo snimamo Rović. Dođu slaz bicikla. Jednom da i lijepo mjesto snimimo. A on je početo kopati pa se prestalo. Malo li bod igra futbola, Darko? Pa ja, baš lijepo. Jabo. Od ozvor izvodi malo. Baš moćno. Evo polazu, čekao ne, čitao vrijeme. Prepao se, ovdje ukre to, može pašta brunice. Oko mini burger. Gdje jesi? Tu se ribe rane, tu se bacuje ranaj. Mi bacali kamence u to. Ajmo do ne kućice. Aj vuda. Ajmo do ne kućice. Ajde vuda. Ja. Ja bi te spao. Ne ispustila. Ajbo, ostava. O, dobro, napravim. Ej, Darko. Pa da snimimo i ribe malo, a? Ajbo. Da snimimo i ribe. Selfie! Da te šutnem tam. Ne znam šta kupo, dobro. Tako, snimam malo i ribe, ono bati na telefon, nek se okupa. Ej, on dine se oda, bože, ima najku. Evo, sad ćemo sam da snimam i ovu. Prepašćem, Darko. Da konjina upašćeš tam, u konjina. Pa će konjina upast tam. Znam. Kupane evo te ovo. Duboko. Jest, konjina. Koliko? Pa gore ti je plivat u ovom već umoru. Jeste ovo možda? Pa, ja ću skoči u vodu. Ko baci jebaću mater? Jer iskorska me čitavog. I neko u... Ja, polom. To je, mogu te tu zbog Evo, krese se pot. Pa konje, ja sad vrtim ovu, jes konjina. Daj s njim. Dobro, sad da ću bio stari, tišat. Ajmo nazad, dova, poginite neko. Aj. Mil će poginuti. A potim neko smatramo ovog od idiota. Jo, bac. Bježi ljudi, raka ti pastiš za hint. Mi fatamo prečice. Gdje je nema nikog? Amo nismo ovo dobili. Tamo ima zmija.